Persida Mijailović iz Resavice kod Despotovca najstarija je volonterka u Srbiji. Iako ima 85 godina, ona i dalje vrlo rado učestvuje u svim aktivnostima Crvenog krsta. Sledi priča o njoj. Žena velikog srca, spremna da pomogne u svakom trenutku, osoba mladalačkog duha čije oči krasi poseban sjaj. Ovo su samo neki od komplimenata koji se mogu čuti na račun Perside Mijailović, najstarije volonterke Crvenog krsta u našoj zemlji. Iako u 9. deceniji života, ona i dalje sa velikim entuzijazmom učestvuje u svim aktivnostima koje se sprovode u ovoj humanitarnoj ustanovi u Despotovcu. Ja sam emotivna mnogo. Ja mnogo plačem, ja pomažem celom svetu. Ja ne znam, skinula bi ovo sa sebe da dam nekome, a za hranu da ne pričam. I decu volim mnogo. Krv je prvi put dobrovoljno donirala daleki 1954. godine. Više od 26 puta je hrabro zavrnula rukav kako bi pomogla drugima, a posle toga prestala je da broji. Svima koji se do sada na ovaj korak nisu odvažili, Persida poručuje. Da to nije strašno, da to nije pauku, da to nije opasno, da to nije ništa. Da možda pomognete deci, ne daj Bože, tvoje dete, moje dete. Ili bilo šta, ili bilo kome, da treba da se pomogne, to moramo da radimo. Samo srce tera da vodimo računa jedni od drugih. Persida sa osmehom dočekuje davaoce, deli flajere, lepi plakate i obavlja sve aktivnosti istim tempom kao i njene nekoliko decenija mlađe kolege volonteri. Iako je savjetuju da se pričuva, ona za to ne mari previše jer joj rad u ovakvom okruženju veoma prija. Ne možda me uhvate ni za glavu ni za rep. Ja sam spremna na sve. Spremna. Zovete me u kafanu, jesam. Zovete me u crkvi, jesam. Zovete me da idemo u Crnu Goru ili u Grčku ili šta znam ja idem. Eto to je nešto što je život. Iz Crvenog krsta u Despotovcu imaju samo reči hvale za svoju vrednu višestruko nagrađivanu volonterku. Oni su ponosni što je njihov član, a omladini je veliki uzor i inspiracija. Ona je naš sinonim na teritoriji opštine Despotovac i za sami Crveni krst. Ona volontira preko 40 godina i veoma je aktivan član i dan danas. Počasni je član predsednika Komisije za dobrovoljno davalaštvo krvi na teritoriji opštine Despotovac, a i u samom je upravnom odboru Crvenog krsta gde odlučuje o veoma bitnim pitanjima. Što se tiče Side, ona je tu na svakoj akciji u Resavici, prepoznatljiva je, upečatljiva i jednostavno je, kada je ona ovde u Resavici, ne brinemo što tiče akcija dobrovoljnog davanja krvi, kao i motivacija mladih i vrlo rado se odaziva i na predavanjima, tako da svaki njen savjet je dobrodošao. Baba Persida nama puno znači, zato što nas uči tome kako da se ophodimo prema ljudima. Ona nas je naučila da volimo život i da volimo to što radimo. Saradnja sa njom je super, zato što pričamo, družimo se. Persidina misija još uvek nije završena. Kako je sama rekla, pomagaće drugima na sve načine dokle god je zdravlje bude služilo, a da ne nose svi heroji plašteve i da humanost nije izumrla, svojim primjerom potvrđuje upravo Persida.